Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Današnja epizoda Gurmana je posebna. Moj dobar prijatelj i kolega Nebojša Đurđević me vodi na svoja omiljena zemunska mesta. Prvo idemo kod čoveka koji je bio kuvar najpoznatijem boemu među našim državnicima, predsjedniku Titu. U Mićinoj domaćoj kuhinji dolazimo na najbolje pihtije u Evropi. Eko krofne sa sirom i koprivom, medaljone Pupin, salatu Trkanicu i naravno najpoznatiji izum maestra Miće Karađorđevu šniclu. U pauzi između dve kafane Nebojša i ja prolazimo kroz jednu od mojih omiljenih beogradskih odredišta za prave gurmanske sastojke, zemunsku pijacu. Nakon toga ukrcavamo se u kompoziciju Balkan Ekspresa gde nas u vagonu za ručavanje čekaju rižoto, juneći obrazi, krelovski medaljoni, roštilj. Zemun je jedno posebno mesto, raskršće istoka i zapada, kako u arhitekturi i duhu, tako i u kuhinji. Dobar dan, cvetni prijatelji, u današnjoj epizodi, ovo nije ta emisija, Gurmani, dobar dan. Balkan Trip televizija ima jake štihove, ima puno gurmana, a današnji gost u gurmanskoj emisiji, gurmanskoj avanturi, bit će jedan od najjačih na toj televiziji. To je moj dragi kolega Nebojša Đurđević. Ima ona stara da mostovi spajaju ljude, a nas gurmane spajaju pijace. Nešo, si mi dobro? Gde si legenda? Jesam, naravno. Evo sam u prirodnom okruženju, naravno kasnije kafane, a Start. I pijaca ovde isto naše. Start je najbitniji. Ja obožavam pijace. Znači, svi gurmani vole pijace. Znači, tu ima puno hrane. To je osnova za ove restorane. Naravno, i svako od nas, ja znam, ja imam jatake na svakoj pijaci. Da ne čekamo. Tajno oružje. Pućemo pričati. Ajmo. Milovan Mića Stojanović je legenda srpskog i jugoslovenskog kulinarstva, koju ne moram da posebno predstavljam. Vozio se, letao i plovio sa Titom na službenim putovanjima širom sveta, a bacio je sidro ovde u Zemunu, u Mićinoj domaćoj kuhinji. Ovde 3 generacije porodice Stojanović pripremaju najbolja gurmanska jela, a posebno Mićin najpoznatiji izum, Karađorđevu šniclu. Nešo, zašto ovde? Ovo je stvarno neobično, simpatično, interesantno. Da, pa u stvari ono što je razlog zašto smo ovde su moji prijatelji, odnosno prvo tatin prijatelj Čika Mića i naravno Milan koji je tu sada... Ovo je naslednik, da. Naslednik, glavni kuvar, šef i u stvari čovek kojeg ima za sve. Ja uživam kad dođem ovde, uvijek je interesantno i to je ono najbitnije kad dođeš u kafanu, da se opustiš, da razgovaraš i da uživaš. Kafana za to služi, ja ne znam, drugu namenu ne vidim. Naravno. Sad će on da dođe, da. Evo ga, naš Poštovana gospodo, piće dobrodošlice. Hvala. Ja ne znam šta se desilo to u podrumu, zaboraviš ovaj konjak ili vinjak pre 30 godina. 30 godina zaboravljam. To je dobro, to je, čuo sam da kad se zaboravi na 30 godina da to ispade dobro na kraju. Pa onda, da, u to ime, 30 godina, brzo prođe. Živeli? Konjak, domaćin Milan, kaže da je star 30 godina. Znači, baš ga je zaboravio. I, verujte mi na reč, pravi VSOP konjak. Ovo postoji 25 godina. Možemo, otac je najpoznatiji kuvar u ovom delu Evrope, čovjek koji izmislio 200 i nešto jela i ostavio mi veliki domaći zadatak koji ja gledam što pre da prebacim sinu. Treća generacija. Tako je, treća generacija, Mateja kuvar, ćerka je poslastičar, Teodora. Svaka čast. Trudimo se da ugostimo ljude, kažem, prvenstveno njegovim specijalitetima i domaćom kuvanom hranom, koja sad u ovom modernom vremenu domaćice više nemaju
Pa i domaćini nemaju vremena više da spremaju. Jer možemo mi da poznamo, je ti tata tu? Pa, verujte, on zadnjih 10 godina više voli da radi na građevini, prijemo otvoren prostor. A ja sam ga zamolio, ako ima snage i vremena, da danas dođe, s obzirom da sam mu rekao ko je domaćin, tako da se on potrudio i došao, i tu je. Ako može, da ga upoznamo. Može, još jednom, idem ja u kuhinju da ga pozovem. Ajde, važi. Generale, poštovanje. Ovo je legenda Prijatelju. Srbije, Balkana, Evrope i sveta, jer ako je neko svetski prvak u kuvanju, onda i to jedini Srbin. Srpski je Skofije, Avgust, je li tako? Skofije, ja. Molim vas. Izvolite. Merci bien, vous êtes très aimable. Très bien. Šta pričate? Da se vratimo mi na srpski. Ja, Da se razumeju. možemo, ja. Gledalci razumeju. Ja sam veliki Srben, da, i onda hoću na srpski. I ja sam se malo pripremao, gledao sam, znači, pun je internet, pune su knjige o vama. Vi ste živa legenda, jednostavno ne postoji na ovim prostorima niko blizu vama, što se tiče vrhunskog kulinarstva. Jeste, u pravu ste, ja se slažem s vama, a samo sam već malo u provaliziranom sistemu. Međutim, još uvek igram dobro i mogu da Još uvek ste pri šutu. Ja još uvek mogu da budem koristan na ovom našem društvu. Da. Izlaze i knjige i dalje pišete. Pišem, ali žao mi je što sada prešli na ovu telefonsku, a još ne čita slabiju knjige. Ali međutim, pa se da vam kažem, mnogo će mi biti žao mene kao čovjeku koji je posvetio, koji voli svoju zemlju, koji se vratio, 72 zemlje obišao, vratio se ovde da bi svojoj zemlji pomogao, da bi svojoj zemlji dao da nešto pridonesem, da me ne pročitaju moje knjige, da ne prouče nešto, jer sam to srca dao i sigurno će biti vredno i za društvo, i za porod, i za familiju, i za našu državu. Vi ste taj krivac koji je izmislio, pod znacima navoda, Karađorđevu šniclu. U ono vreme, to je bilo u Titovo vreme komunizma, a vi ste dali ime Karađorđeva šnicla. I to jelo je simbol Srbije, ja sad, jer tako? I vi ste to izmislili. Izmislili ste i Njegošev stek. Izmislili ste i još 10.000 jela. Kuvali ste, što kaže Nebojša, nema kome niste, proputali ceo svet. I 86. godine vi ste dobili titulu najbolje kuvara, je tako? Sve je to prisutno, sve je to tačno. I sad, ali sve mi je to nedostatak. Ja mislim da još nisam dao ono što treba da dam. Ekipa kreće iz Topčidera ka Puli. Voz je u pitanju, u vozu su Tito, Jovanka, Krajačić i njegova supruga. I do tamo su popili karton Johnny Walkera sa crnom etiketom, tako ste vi rekli. Crna traka, u ono vreme. I piva 35, tako? 34. I 3 puta su ručali, večerali i doručkovali. Pa da li je to moguće? Evo, gurmani, ova priča je originalna. Ja, iskreno da vam kažem, ja sam bio, ne mogu da kažem... Svedok, ja. I kad sam ja, nema viskija, nema piva u Puli, ja kažem, ovi neće moći da izađu iz voza. Pošto u Puli ima stepenica na malo visokšija. I ja gledam, otvorim prozor u kuhinji, izlaze oni, niko pija nije. I mislim se, Bože moj,
Kvalitetna pića. Johnny sa crnom etiketom. Ali poruka, zašto je to važno što se tiče piće, da, ali da bi se pilo... Bez meze nema piće. Slušajte legendu, znači... Znači, piće bilo mnogo pića, ali bilo i meze stalno. Odlučili ste se za barikiranu dunju, dobar izbor, ali uz dunju mora da se jede. Čim je alkoholno piće, nešto mora da se jede, jer kaže Mao Tse-tung, nije kriv zato što je pio, nego kriv što nije jeo. Da. Peco, ja moram te zadržim da ostaneš malo s nama. Mesta ima, je li tako? Izvoli, jer moram da ti kažem da je Peca, naravno, Čika Mićin sin, koji nije toliko indirektno, nije direktno ostao u kulinarstvu, ali indirektno je jedan od najzaslužnijih što imamo obilje knjiga i što imamo i tu zaostavštinu Čika Mićinu. Osjećaš se kao kod svoje kuće. Kao da si svoj kafan. Nešo, lepo si me predstavio da te čuju moji roditelji. Ja ću vam rado ispričati o svakoj od ovih knjiga po nešto bitno i zašto su one unikatne. Da, ovo je poslednja, u stvari, najsvežije, jel? Ne, najsvežija ova i ova i najznačajnije. 3 su knjige, dve su klasične jelovnici, to su najbolji jela Srbije i veliki srpski kuvar. A ovo je autobiografska knjiga, kako sam skuvao istoriju, inače ima oko 300 recepata za jela i poslastice, tako da ni ona nije nekuvarska, a proglašena je među 100 najboljih srpskih memoara. Tako da može da se mnogo lepi stvari vidi. Ja sam je pročitao i to je nešto što mislim da treba bude štivo bar u srednjoj školi. Iskreno. 8. razred, ja bih počeo ranije. Ja sam ranije počeo da pravim, da vodim račun. Šalim se, deco, šalimo se. Ali što kaže Nešo, svi recepti su prilagođeni da se pripremaju u kućnoj varijanci. Skoro svaki dan ima. Bravo, evo kako si lepo, znači svaki dan po jedan recept, znači kad te žena grdi, ono šta ćemo danas da jedemo, ti izvadiš knjigu, kaže izvolite. Hvala, polako, evo. Kreni od prve knjige. Inače, zanimljivo za knjigu da ima i 10 državnih tajni. Ja ne znam koliko je poznato da je Čika Mića Stojanović, da je on rešio enigmu Titovog nasleđa. Ne znamo, to pričaj. Upoznati ste da je nekih 20 godina su se sudovi mučili kako da reše šta li je Tito ostavio, šta će njegovi unuci, to je sinovi, da dobiju. I sve je to išlo tako traljavo dok Čika Mića nije rekao da drug Tito ima 2 kuće. Jednu u Adis Abebi u Etiopiji i jednu u Marakešu. I to pored Marakeša imaju lep vinograd. Tako da, zahvaljujući tim informacijama koje Mića poslao na 3 različite adrese, da se ne bi neko slučajno predomislio, rešeno je enigma nasleđa i njegovi unuci, zahvaljujući tome, imaju lep kapital da nastave dedino delo. 1250 originalnih srpskih jela, recepata za jela i za poslastice. Nažalost, do ove knjige Srbi i nisu imali opšte srpski kuvar. To je prvi srpski kuvar, u stvari. Prvi srpski kuvar. Mislim, i ovaj su dugo Krčko. Mića Stojanović. Jeste Mića, ali i Rada Stojanović. Ona je bila promoter, moja majka. Ona je najviše... To pričao o Madera, palačinke i... A znaš za to? Pa kako ne znam, pa... I mi se malo pripremao za emisiju, nije to baš tako. Pa dobro, mi smo već se družili, tako da... U to mora da probate. To je bolje od srpskih palačinki, vidjet ćete. To još šumadijske. A ima i srpske. I šumadijske. Ima srpske i ima šumadijske, ima oplenačke. I oplenačke su sa rakijom. Sve vreme pišeš o rakiju, ja nemam rakiju. Znam da ne ide, ali šta ćeš? Moram da te upozorim, odeš sutra u Maderu, neko ti uvali palačinke i... Kakve treba da budu. Tako je. A čekaj, kad se flambira, rakija gori isto kao konjak. Tako je. I uglavnom to izgori, alkohol ostane miris. Kažu čak i bolje gori. Tako da...
da nije strašno za one koji su antialkoholičari, mogu da jedu obe vrste palačinaka, neće pogrežiti. Ne, ovo je emisija, znači, i za ove koje vole da popiju i ove koji uopšte ne piju, koji piju samo vodu, a vole da pojedu. Jer gurman je osoba koja uživa u hrani, dobro, ide jelo i piće, ali to možemo da izbegnemo, ali hrana je najbitnije. Znači, nije onaj, ružno reč, žderavac ili žderonja. Ne, to su ljudi koji imaju stila prefinjenog i ukusnog i jedu i pivo. Imaju sjajnu kilometražu, ali motor radi savršeno i dan danas. Pa neka vrsta dizelaša, mi se kasno palimo, to tako kad... Pihtije. Kod njih je fora da se kuvaju 3-4 sata. A ovdje mi je gazda rekao se kuvaju 8 sati, cele noći na laganoj temperaturi. A Beliluk se stavlja na kraju. Živjeli. Prvi tanjir je vrhunska stvar, znači delikates. Ide ono, kako se kaže, sve... Ne mogu da kažem sve bolje od boljega, nego sve dobro kao i prvo. Tek smo krenuli. Vidi ovu kreaciju. Poštovani? Prvo kreacija, pa... Naravno. Kažem, prvo gost jede očima. Jeste, najbitnija stvar, vidi, bitno je ovo drugo, ali kad sam ja sit očima i kad imam priču, a ovdje priča ima samo tako. Jedna od tih tatinih izmišljotina, da se grubo izrazim, Pupinovi medaljoni, takav naučnik stvarno zaslužuje da nađe mesto i na tanjiru. Sinjski file umutan u slaninu, što kaže, ono što se jede u Banatu ili što je volao taj čovjek da jede, tako mu je tata i kreirao. Pečurka punjena s mozgom, jer je bio naučnik i imao je mozga. Očigledno ima mozga. Genijalno. Imao je mozga i naučnika, ali i... I znao da ga iskoristi. Kako je dolazio do tih ideja? Dakle, toliko ideju. Ti moraš da imaš i širinu i znanje. To mora da se javi u nekom određenom trenutku. Ja sam dugo godina nosio taj kompleks i breme. Kako ne mogu da izmislim nijedno jelo? Tata izmislio 200 jela. I samo su počeli dolazi meni jedno po jedno do duše, došao sam do 5. Ali jaki 5. Da. Vreme radi. Da. Možemo i neki krompirić uz. Krompiriće nikad ne jedem. On je samo kod dekoracija. Mi smo sad u restoranima. Nego, Elen, da preskočimo tu uvertiru. Tebe da predstavimo, Sokole moj. Ti si moj prijatelj. Moja supruga te zna godinama. Kaže, pitaj ga, molim te, kaži, je sećam, bio je mnogo nemirno dete. Pošto tvoji roditelji su profesori fizičkog, tako? Jeste, bili su profesori fizičkog. I ti si iz sportske porodice, tako da si... Verovatno su znali da tu energiju, da bi iskoristili, povedu me u salu i puste me, ne vezu, udarili loptu glavom, šta god. Roditelji su mi, pored, pošto su bili profesori fizičkog, bili atletski treneri, bio tu atletski klub Jesenica i onda sam ja krenuo kad sam došao 13-14 godina i u igrom slučaja, bez obzira što sam bio nemiran kao dete, ali sam bacao disk. Odnosno, imao sam dobru tehniku, nisam imao baš toliko kilograma kao sada, ali sam, na primjer, sećam se dobro kad sam bio prvog Jugoslavije u bacanju diska, pričam o juniorskoj konkurenciji, imao sam 87 kilograma. Sada imam ovu težinu, a onu ekskluzivnost i masu, mislim da bi bio sad, među vodećim na olimpijadi. U top 5. Nikola Tesla, genije nad genijima, ali Mihajlo Pupin ima svoje medaljone. Ovaj gospodin ovde, to jest njegov otac je izmislio Karađorđevu šniclu 1960 i neke. 50 i neke. 50 neki, izvinjam se. 50 i neke. Sad on ima veliko breme, to si već rekao, ali tebi je to ostavljeno u nasleđe. Ti si taj koji vlada ovu situaciju. Tako je, znači, u datom momentu tata je nju izmislio telećeg šola. To je deo buta koji je ovako dosta lep za šnicle. Ona može da se pravi i od svinjetine. Mi konkretno pravimo od svinjskog filea koji je mekši od telećeg buta. Nije tako ukusnije kao teletina, ali je sigurno mekši od telećeg buta. A te tajne koje su, znači svi prave Karađorđevu. Tako je. U Srbiji svi prave. I preko granice. Šta vi radite ovde u vašem restoranu pa je tako najbolje? Meso i kajmak, bukvalno ta dva sastojka moraju biti najbolje.
da moraju svi ćoškovi da se uhvati i brašno da bi se jaja. Brašno, jaja i za tebe taj zadatak sa prezlom. Teži ovo, ja? Da. Teži, samo ovako da se to polije. Znači, to sad ide na nekih 180 stepeni u duboku masnoću. Krenulo da tvrci. 8 do 12 minuta do gastronomskog spektakla. Gastronomski spektakl na nebu Srbije i restorana Mićina domaća kuvina. Nešo, Karađorđeva ima svoju simboliku. Apsolutno. Prevedi gurmanima. Da, pa to je ono što sam naravno naučio od Čikamiće i od Milana. U stvari, nijedna Karađorđeva ne bi smela da se služi drugačije osim ovako, zato što je ovo u stvari Karađorđeva zvezda simboliše vojnika. Preko ovaj preliv, sos je lenta, a limun ovako ukrašen sa paprikom i sa svim, i naravno pešunom, predstavlja u stvari orden. Karađorđeve zvezde. I to je u stvari simbolika koju je Čikamiće još krajem 50-ih osmislio, a zvanično je predstavljena 60-ih. Nekim. Da, i to je u stvari jedina pravi način kako se servira. Karađorđeva šnicla. Komplikovano. Vrlo komplikovano jelo i najpoznatije u našem narodu i preko granica. Sada vam pričam koja je prava, koja nije. Ovde danas sam pojeo pravu, izvornu, originalnu šniclu koja se zove Karađorđeva. Restoran Mićina domaća kuhinja. U stvari on kaže kujna. To je ono domaće što privlači svakog gurmana. Ovde trenutno abitavaju 3 generacije, deda, otac i sin. I stvarno, deda je sve to stavio u nasleđe, ali veliko nasleđe. Morate doći ovde, ovde je jelovnik, ima puno recepata. I ovo čini našu balkansku, srpsku kuhinju. Na putu do sledeće kafane Nebojša i ja smo rešili da se malo prošetamo kroz zemunsku pijacu. Jelo ne može biti gurmansko bez gurmanskih sastojaka i zato je ovo jedna od mojih omiljenih beogradskih pijaca. Videli smo sjajan pršut, kvalitetno povrće, ali i jedan kuriozitet, slatko od latica ljubičice. Ovo nema da se nađe ni na jednoj drugoj pijaci u Srbiji. U drugom delu emisije nastavljamo sa vožnjom u vagonu Balkan Ekspresa. Ovde su na meniju rižoto sa vrganjima i teletinom, juneći obrazi sa korom od naranđe, svinjski medaljoni u kreolskom sosu i za kraj roštilj, piletina rolovana sa slaninom, kobasice i ćevapi. Dobar dan, poštovanje Đorđeviću. Gde si, Ljubane? Poštovanje, dobar dan. Ste dobri? Odlično. Vidim ovde pogled puca. Puca je lepo. $1.000.000. Jeste, hvala. Da li želite unutra? Može. Hvala ti. Pre tačno 23 godine ovde u Zemunu na obali Dunava na šine je postavljen jedan poseban vagon. On je namenjen isključivo za bojanska putovanja. Restoran Balkan Ekspres je mesto sjajnog ambijenta i fenomenalne hrane. Đurđeviću, ovaj drugi restoran pun pogodaka. Pa, uglavnom, gde idemo ti i ja, u stvari, uvek je pun pogodaka, što znači da se uvek lepo osjećamo. Naravno, pogled uz kvalitet koji nudi Balkan Ekspres, a i ambijent je, ja mislim, isto dobitna kombinacija. No, ovo je, znači, čista desetka. Od malih nogu sam imao želju da sedim sa Đurđevićem u restoranima i ta želja mi se ispunila. Ne, ali ovaj drugi restoran, vidi, nismo krenuli, pogledaj ovo. Ja moram da uzvratim komplimente, znači meni moje društvo zavidi kad sam mi rekao da sam gost kod tebe jer oni obožavaju gurmana. Hvala, Vojvodo, Serdero, kako dao si mi onako zadatak, a ja se nadam da ću do kraja ove emisije da ga ispunim. Do sada 10+. Da.
pogled. Sad ćemo vidjeti šta sve imamo... Osim pogleda. Na meniju kompletno. To. Dragi prijatelji, poštovanje još jednom. Zdravo, Ljubane. Poštovanje, izvolite. Evo po jedan viski za početak. Može. Izvolite. Reci mi pre nego kad si već tu da iskoristimo priliku, ovaj restoran postoji od... Pa postoji od 1998. godine, to je 21 godina. To nije malo. Nije malo, da. Tako da najviše zbog pogleda, a i zbog hrane. Poznati smo po nekim stvarima kao što su svinjska rebra, juneći obrazi, sos od crnog vina i suvih šljiva. Možemo to nešto da probamo, a? Sad će kolega doći. Biće nešto toga. Ja znam da je uvek dobro. Znači, nema greške kad god dođemo. Nema greške. Sjajno, a moram da vas pohvalim što se tiče usluge i kvaliteta, ali i ljubaznosti da ste u ravni sa kvalitetom hrane. Trudimo se. Evo, stiže. Zdravo. Kako beše ime? Aleksandar. Evo ovako, ovo vam je za start da vam probudimo čulo ukusa. Naime, ovo je rižoto sa teletinom i vrganjima. Uživajte, ja idem da vam pripremim sledeće jelo. Može, da se vidimo uskoro. Hvala ti, Aleksandar. Hvala. Šta ćemo piti uz rižoto? Šta ide obično po pravilima? Šta ti kažeš, da te pratim. Ja sam poneo već belo vino, to obično ide uz rižoto. Mi kao ne znamo, ali zato zna Ljuban da isprati. Mationika. Uz rižoto uvijek ide belo vino, tako da... Pravi majstor u usluženja, pretpostavljam da mora da znaš šta svako jelo nosi, tako? Kako da ne. A još viši nivo, to je crni pojas na 15. dan. On vidi čoveka ovako i kao ovoj voli da jede ovo, a voli da pije ovo. Hvala, ima i to. Nema pa sviđa. To je majstorstvo. Ja ga vidim, a pitam, ali vidim ga da ide u stepenice, rekao, Hvala, jeste, tako je. Hvala ti, Hvala. Prijetno. Rižoto sa teletinom i pečurkama, vrganjima, to je delikates. To se u Italiji ceni samo tako. A ništa manje nije vredan ovaj ovde u Balkan Ekspresu. Sokole moj, a? Deki, živjeli? Živjeli. Aleksandre, živjeli? Ovo je bilo sjajno. Ovo sad što sam vam doneo su juneći obrazi. Na trenutak vjerojatno vam čudno zvuči, pošto je onako prilično zapostavljen komad mesa. Jeste, ali najkvalitetniji. Najkvalitetniji, upravo. Što se nas dvojice tiče, nama ništa nije čudno, ali za naše gledalce je važno da objasnimo šta je to, tako? Ovo je magija. Ajde ti to bolje. Evo ovako, pošto to je jedan od, po meni, najkvalitetnijih delova mesa, pogotovo od junetine. Vrlo su sočni, pogotovo zato što mi ih pripremamo jako dugo. Skoro 5 sati se ukupno pripremaju. Dinstaju se u crvenom vinu sa dosta svežeg sezonskog povrća. To je u prvih 5 jela gurmanskih. To su te neke sitnice, neka jela zaboravljena i ovo ti je skrivena riznica naše balkanske gastronomije. Baš tako, sjajno. Zapostavljena, ali nadamo se da će to da se promeni. Ti si to nešto na više nivo. Uživajte, ja idem da pripremim treće jelo. Hvala ti, Jac, hvala. Pa se vidimo. Bela harizma, a ovo je sada regent. Znači, miriše na višnjicu. Kažem, kad se kaže Aleksandrović, nema greške. Provereno. Bože kapljica. Pre nego što krenemo da jedemo, naši gurmani ne znaju mnogo o tebi, ali ti si predodređeni hedonista. Imao si tu privilegiju, pa ne, stvari, pa je tako. Splet okolnosti. Splet okolnosti, ali vidi, to neko nije imao priliku. Znači... Jeste, malo, mislim, sad nije to priča da se hvalim, ali prosto... Tako je. Desilo se tako da je moja baka Desanka iz Nemačke rešila malo da ostavi taj, da vodi motele i restorane i otišla za Opatiju.
I onda smo spletom okolnosti uvek večerali u najboljim restoranima. Ja si sam Pjera. Sam Pjera, jastoge. Nisam baš imao toliko snage da lovim toliko, ali drugi su, ali prstaci i tako snalazio sam se nekako. Da, ćeš ti pa sudbina. Jeste. Trst je bio tu. Uvek sam voleo izazov da probam ono što nisam nikad probao, kao i ti. I to je beskompromisno. To ne može se platiti, ali stvarno. Nema. To je neko iskustvo koje ti, što smo rekli, potegao si lesvicu visoko i... Ali, pored, naravno, ovih svih kafana i restorana koje smo obišli u životu, uvek sam najslađe jeo, a ti mi reci, tvoje iskustvo među najslađim obrocima je uvek bilo na pijacama po Evropi, one... Bravo. Pun u centar. A stvarno tako? Jest. Juneći obroci spadaju u vrhunsku gastronomiju. To je jelo koje se retko jede, a ovde u Balkan Ekspresu moj prijatelj Ljuba se postarao da to bude neki nivo iz Francuske. Crno vino, obrazi koji se kuvaju 4-5 sati, u puno povrća, ali onu glavnu notu mu daje kora od naranđe. Verujte mi, a uz crno vino, karamba, nešala brzo pada mrak ovde u Zemunu. Dešava se po neki put. Da se nismo zapričali. Pa to je u stvari izgleda, ali nama to... Trpe junaci. Ne smeta ništa. Niti je prvi mrak, niti će biti prvo jutro. Izvinite, ništa. Posla. Imamo sledeće jelo za vas. Malo je prikriveno sosom, iako je lep komad mesa. Naime, ovo je svinjski file rolovan slaninom, čuveni kreolski medaljoni kod nas koji već dugi niz godina se pripremaju i začinjen krompir. I vidim da je pratite poklapanje hrane i piće, znači Ljuban je već donao pivo ko da je znao, kaže ide sa svinjski file, tako da treba. Da, odlično je s pivo. Hvala. Uživajte. Hvala. Ajde u zdravlje, živjeli da krenemo. Novi dan, nova sreća. Mislim, nije ni još domi dan, ali bit će. Medaljoni u kreolskom sosu. Medaljoni su okej, oni su napravljeni u sous vide tehnici. Ali taj sos, on je veličanstven. Tu je povrće masline i to je ta nota koja ga uzdiže. Ali glavni sastojak je kulen, koji daje i ljutinu i neku našu notu. Evo, donosimo sada naš miks mesa. Ovo su naše kobasice, inače. Mi pravimo kobasice domaće. Nadam se da ćete uživati, da, tu su ćevapi, tu je piletina, tu je batak, sočan, dimljena vešalica, pekarski krompir, naravno. I onda ljudi misle nama je lako. Molim te, Đurđeviću, i ovi naši kolege sa naše televizije, pa to stvarno, kad mi kažu, danas imaš jako gost. Da, zajedno ćemo se mučimo. Da, pa to onako posebno ispadamo malo mazohisti kao što i jesmo, da. To je sve zbog televizije, zbog naših dragih gurbana. Inače, mi ovo uopšte nećemo ni da probamo. Da. Kobasice morate, sve ostalo je... Aco, hoćemo sigurno, hvala ti. Uživajte. Hvala ti mnogo i sve je veličanstveno. Da. Roštilj, mi smo u svetu poznati po roštilju, a ovde je bio jedan veliki tanjir koji je vruć, tu je bila piletina, pa rolovana sa slaninom, pa kobasica koja je čista desetka, ćevapi koji me podsjećaju onako kako je moja majka pravila. Znači, prava domaćinska kuhinja. Mogu da slonim ovo, stiže dezert. Ne? Neka. Stoji ovde, izvinjam se. Evo, jedan kolač od urme. Šta ima urma? Urma, kolač od urme sa šumskim voćem, da se zaslavite. Odelo je moćno. Naravno, prijatno. Hvala. Da završimo i oba ćemo da, ako može, nohajn, malo još jedno pivce. Kako da ne. Stiže. Prijatno, uživajte. Hvala. Sokole. Nešo, pojedemo ovo. Pa da naručimo još nešto. Ne. Neka sklone sve iz početka. Iz početka, naravno. Mnogi misle da je ovo lako. Vidi, sedne, jedu, pričaju, neka sednu, neka jedu i neka probaju da urade isto i ti i ja skidamo kapu. Ništa, onda ih vodiš svako ko ima sumnju, ceo dan da provede sa tobom. Dugo traje, dugi dan. Mada sad ne želim, bilo je sve vrhunski. Naravno. A vi gurmani, 7 dana brzo prođe.
pozovite svoje prijatelje ili neko oni pozovu vas. Ima puno kafana u Beogradu, 1400 u Nišu, 150 u Čačku, 90 registrovanih. Idite kuće ako nemate restorane. I vidimo se za 7 dana. Dragi moji gurmani, kao što kažem u svakoj emisiji, ne zaboravite da uživate. A mi, sledeće nedelje, kako je to u stihu rekao Matija Bećković, dolazimo u jedan grad, a taj grad možda bude Valjevo.